Znam da se mnogima neće svijetiti ovo. Alkohol nije ono što su nas ubedili da je istina. Popiješ alkohol i tvoje moždane ćelije se bukvalno parališu. Ostanu zombiji i izumiru. Ne, to nije moje mišljenje, to je nauka. Obično postoje dva razloga zašto neko pije. Bežanje od problema i praznine u sebi koja se nadomešćuje alkoholom. Jung je na to imao jednu jako dobru misao. Ne možemo promeniti ništa ukoliko pre toga to ne prihvatimo. Ako piješ alkohol da bi pobegao od osjećaja da nešto nije u redu, od straha da nisi dovoljno dobar ili od gomile problema koje se često nalaze samo u našoj glavi, onda pijanje alkohola nije rešenje, već bežanje od problema. Zabava ili proslava bilo čega. I ureženo je mišljenje da bez toga zapravo nema smisla izlazak. I znam šta misliš, uglavnom svi piju, ne mogu da zamislim da ne pijem na žurci. I tu je na delu kognitivna pristrasnost i zamena teza. Pa valjda ako neko izađe u grad, izađe zbog društva, ne zbog alkohola i pića. Ovo bih voleo da žene čuju. Sa Stanforda iz oblasti medicine, vodeći stručnjak za poremećaje zavisnosti, Kit Humphries kaže: bilo koja količina alkohola povećava rizik od dobijanja određenih vrsta raka, posebno onih duž digestivnog trakta, usta, grla, jednjaka, debelog creva. A kod žena alkohol povećava rizik od dobijanja raka dojke. Navodi se da se kod 100 žena koje piju manje od jednog pića nedeljno, kod 17 razviti rak povezan s alkoholom. Kod onih koji piju jedno dnevno, 19 i tako dalje. Čekaj, kaže manje od jednog pića nedeljno. Drugi izvor, Oxford univerzitet, još konkretnije potvrđuje. Nedavna analiza poremećaja od upotrebe alkohola pokazala je manji volumen sive materije u limbičkom sistemu. Siva masa, to je deo mozga koji koristimo za razmišljanje, planiranje, donošenje odluka, pamćenje. U prevodu, svaki gutljaj čini čoveka glupljim. Carl Jung je također rekao: ja nisam ono što mi se desilo, ja sam ono što biram da postanem. Naš um, ako ga ispravno koristimo, može da bude alat za stvaranje, ili ako ga pogrešno koristimo, on može da stvori pakao od života.